Šta? Ćao. Mirišljive. Kako, šta kako? Ćao. Ćao, lepoto. O, ćao, italijano, mio ga. Svi, gde si kupila kupači? Ovaj ili ovaj? Različite delovi nisam našla. Ovo je od Dharme, gore, a ovo mislim da je sa Sheinom. One turnire za devojke sad, kakve turnire? Kako je turnira? Zamisli neko te oženi. Kao za konja? I ti bi volio da je ženiš, nego džabe kad ne možeš. Imaš na YouTube-u turnire neka nova fora. Ma, briga nas. Kad nisi uzela cigaru od juče? Opa, Sofi. Va, ragazzi, siete bellissime. Grazie mille, va benissimo, rekao da smo prelepe. Grazie, signore. Kako vas... Još iz Francuske. Smo nas dve, izvinite. Izvinite. Izvinite, molim vas. Sarajevo, pozdrav za Makedoniju. I za Sve Francusku. ti je jasno kad ovo ulazi u elitu. Ba da, to sve jasno. A šta konkretno jasno? Šta je tu jasno? Oj, hvala Ružice, šarila, hvala Ružice. Hvala, samo da znate, ja vam najavljujem ovo Radmila, to je najveći folirant koji ulazi još već od mene. Čujete kako se smeje na terenu? Ona će tamo da folira majke mi. Majke mi, kako hoće da folira glumica. Pa kao dve devojke. Diplomu za glumu. Da ima za glumu. Golici su vremeni koja duže izdrži pobedi, uzima pare, zamišljam. What the fuck, volim nas. Šta? Kao dve devojke se golice i koja duže izdrži. Rodno. Samo hoće da gledam kako Lepe se ste, ne golicom proti ove. pažnju na hejterima, briga nas za hejtere. Ulazite obe, nismo glupi. Svaka vam čast. Ljudi, iako bi tako šta je. Iako. Ali je ne ulazimo za sada. Sa kim ste bile sinoć? A bile smo s ovim iz elita, nekim drugarima. Daj se ne želim da ti budem finansijski rob. Ne, hvala. Koja bi pobedila između vas dve i uzela pare? Za golicanje? Za golicanje? Nećemo za golicama, ljudi. Nećemo za golicama. Mi smo retardirane, ali ne toliko. Nina, jel ulazi Sofi? Spašće ti šta? Spašće gaće? Meni? Neće. Neće. Sofi naivna kao francuska soverita. Šta će to, Sofi, ne smarajte? Da, ne smarajte mi. Sofi, večeras ne daj na sebi da te ponižavaju. Si čula? Ja ću te prebijem. Zaboravila sam da imam narod pita. Pazi, da, ljudi mnogo je pocrnela. Koliko si visoko, Sofi? Ne znam, 60 metara, 68. 13 počinje lita. Gdje je mati odakle mi tamo? Šta misliš o Izraelu? Ljudi političke pitanje me pitite ili šta? Palestina. Izrael, šabat šalom, a juče je bil šabat. Baruch ata Adonai Eloheinu. Molitva na jevrejskom. Jel ulazi tu zadrugu? Ja da, za nju ne znam. Ja kao ne znam. Pa znate neće ali ona me nagovara da uđem. Kako da se zezala Hvala tamo. za ruže. Ja nju pokušavam da objasnim da to nije tamo baš za zezanje. Mi idemo da sprdamo. Ne veri, ona misli da hoće tamo za nekoga da sprda. Kako sam crna? Dobro, to je zbog svetla, čekaj da malo da promenimo, ne mogu da gledam ovo crnoću. Sam crn, a još crnije sam tu. Kako tako ne ličim na, ne znam, nekog demona? Ne ulazi niko. Šta? Nikako. A, niko. Pa ljudi... Nemam naočar, izvinite ljudi. Ne znamo koja bi pobedila. Evo, Sofi bi pobedila. A za ono za golicanje? Kako imaš hejtera, pa daj. Sofi je jevrejka. Nisam jevrejka, ja sam završila jevrejsku Sofi. školu. Nije jevrejsku. Ne, nisi kapirala, nebitno. Ću objasniti prosto. Sad ćemo čekaj. Hava, nagila hava, nagila. Ti to znaš. Hava, nina, hava, nina. Sofi, drugarici, top. Hvala puno. Radimo, sad ću ti lidi pored onih odrona, vidiš, na primjer, Sofi, da to nije sonoro. Šta eksponirate ovdje, golotinju? Tako je, golotinju, gledaj. Vidite da smo na bazenu, nismo u onom odelu da samo oči se vide. Kako smo morali da dođemo na bazenu? Evo, sad ste me iznervirali. Kako je bilo sinoć? Sinoć, ludilo, kako smo se probali voda. A što si u prošlom narod pita bila nervozna? Ja? A ljudi zamislite da vama zovu takve ljudi i gluposti pričaju. Govori ali to da. Još sam dobro se držala. Da, se znam. Prelepe, hvala. Hvala lepo, hvala. Ovako moraš, a ja ću što da naučim. Slušaj, već vidim da kad ti uđeš, posle toga što si ti družila sa mnom, oni koji mene ne vole i komu ne bi ti svidjela, ne vole ni mene. Hoće da kažu, vidite se finju naučila, spremila za elitu folirantku. Ti si me polirao, naša ljubav sabotira, mene si blokira, dobro si blokira. Cute, prelepe se, hvala. Sofija je grozna. Jel ste vas dve drugarice? Ma joka, ne, mi smo sestre. Može da bude seljanka i ciganka drugarica. Ne znam, vidit ćemo. Alo, nemoj da laži ljudi, mi smo sestre, nerođene do duše. Priznaj. Mi smo sestre, upravo, vi ne znate,
Dovele smo vidi restrikcije. zašto? A ko brbača to? Jel bio Matija sinoć, jeste? Ne slušaj babe koje nemaju Mislim, ne djecu, mogu bukvalno. oćenje ljudi, to nema ništa eksplicitno, moram da me ne blokirate. Poludela A bolje i sad da gel. završimo live, evo iskreno ti kažem, oni sad će nas da restriktuju. Nema veze, restrikcija, žabe. slušaj me ti objasnim, kad dobiješ restrikciju, ako ljudi nastavljaju da tapkaju, onda izgubiš restrikciju. Ne stane odatle, ali kao da je nema. I onda ti live ide normalno. Ljudi, Sve tapkajte, dok molim imaš vas, ljude, nebitno zato ti je. što ne znam Poludela je zašto. Anđelu u centru pažnje, bilo Sofi nebitno. Što fali Anđeli? Anđeli gasu do jaja, ih baš volim. Sofi, kada će se družiti sa Enom i Pejom? Kada će se družimo sa Enom i Pejom? Da se družimo kao da se vidimo? Da. Ja ne mogu da izađem, baš mi je teško palo. Izlazak od juče. Ali ne tako u klub, nego ovako na kafu. Na kafu možemo. Ne znam gde živi, a oni su na Zlatiboru. Ozbiljno, boli kurac. Mogli bi i na Zlatiboru, nego nema vremena. Sofi, gdje ti je baka? Baka u Ukrajini. Što si obrisala snimke iz Indije, Sofi, kad ste vodili sa lancima? Mene nisu vodili sa lancima. Što to znači? Ja sam vodila sa lancima. Ja sam... Na povodcu sam šetala prijateljicu. Nisam brisala. Ima ih. Hoćete da pogledate? Nije umrla baka, šta? A, Šta se pije? Ja pijem sok od jabuke. A da, Ena, baš mi je žao. Pričala juče na live-u da nije... Zašto se mešala? Ko se meša uči u vezu? Čekaj, ja nikad nisam gledala Zadrugu. Ja nisam bio nikakoj vezi. Ja ne znam, ja se ne šećam. Dobro. Ulazite opet u elitu, ja da. Ja pala neka slika sa Matijom, uvek. Ja se ne sjećam, šta misliš? Ma što, o čemu pričate više? Ne znam da se. Mešala se Gasu i Anđeli Foliranđe. Šta bre? Nemam pojma, nije interesuje. Oni su meni umešali u vezu. Aha, s kim? Sa Matijom. Zato nismo bili zajedno, zato što Anđela i Gasto su meni umešali u vezu. Ozbiljno? Da. Ja nisam gledala, ne znam. Ba, ja ću tebi da objasnim. Tebe će da pitaju za mene nešto, Dobro. ti kaži, ja ću tebe sve da naučim. Dobro. Laže! Ne lažem ništa, ja nikad nisam lagala. Sofi, hoćeš da se udaš? Ne planiram ju. A neka devojka mi danas direkt napisala kao hoćeš da se udaš i prstenj pošalje emoji ljudi. Hvala puno na ponudi. Jel ti imate i danas Ne, sutra. Sutra ima nehću. Što to nešto? Kako ide pesma? Nešto? Ne smemo. A, drakon! Hvala! Hvala. Ljudi, ko me ne prati, zapratite me Todorović kad on je crta 1, igrat ćemo mečeve ovih dana. Kad mi se vrati telefon. Znate da devojče crkao telefon juče, baš mi je bilo žao. Prvo je došla kod mene, nema telefon, gladna je celu. Ja sam mislila da ona plače, ne znam da li je plakala, nije, meni je rekla da nije. Prvo je treća, drugo, gladna je bila, nisam imala ništa da mi nahranim kući. Imala sam samo mleko biljno u frižideru i semenke. Kako ste dobar duo, da, realno. Jel vam ličimo nas dve, iskreno? Pa ja sam mislila da ličimo, ali ovako kad pogledam, kad smo danas pogledali ogledalo, prvo što sam ja crnija. Dobro, ti jedno si tamnija, ali ti nisi prirodno tamna, nego si pocrnela. A znaš kad meni kosa... Ali na sliku smo iste, na sliku smo baš iste. Zato što meni sad ispeglana kosa, meni je inače kao tebi kosa, znaš, da. pusnasta. Ili kako se to zove? Identične, da. Što je najveće nekako i ličite, da, baš. Da vidite sliku ljudi na Instagram, mi smo iste ispale. Šta Luka mi misli o tvom ulasku u elitu? Ko vam kaže? O njenom, tak je danas upoznao, znate ljudi. Danas me Luka upoznao, mislim da ga ne interesuje previše. Ali njegovog drugara možda će da interesuje. Ljudi, možda sam se zaljubila, ali nećemo da vam kažem ko je. Vidjet ćete potencijalnog dečka, imamo samo da nam odgovori na poruku. Ako gledaš ovo odgovori. Znaš kada počinje ili... 13. Kako je bilo sa Filipom juče? Odlično je bilo jednoj devojci u žutom sa Filipom. Njoj je bilo... Je sigurno bilo dobro, verujte mi. Njoj je bilo fantazija života. Ček, stani, ja moram vam da ispričam. Znači, ljudi, ona riba, čak što sam joj uzela telefon, ona riba mu se bukvalno... A on dečko ništa, mislim, kako je, ne znam, ne možemo to da pokažemo, blokirat će nas. Da li je desna djevojka? Ti si desna djevojka. Je spremna za udaju? Aha, ne. Danas smo pričali i o deci. Ja ljubomorna, ljudi moji dragi, ja Sofiju mnogo volim. Ja da sam ljubomorna, prvo ne bi spremala za večeras, drugo... Pa, ne pa naši su tako ljubomorni ljudi, mislim. Bukvalno, kao šta? Apsolutno nije ništa od toga. Drugo, ja sam ogroman narcis. Ti si narcis?
U smislu da volim sebe, ne narcisistom, kao volim sebe. U smislu volim sebe, imam visoko mišljenje o sebi, tako da... Ja sam zaključila da sam narcis. Ja sam kad upoznala definiciju narcisa, ja sam tu sebe provaljala. Nisam u vezi sa Kakva je sad razlika da izađete takve u grad? Kakva je? Kupaćima? Može. 500 € cena da izađemo u grad ovako u kupaćima i da nas areštira policija, mene deportuju. Radno u selo. Zašto bih voljela budem kao Sofija, brate, imam svoj život, ja sam neka ja. Ali možda vam spremamo zajedno nešto veliko. Da, to ćemo da saznamo uskoro. Uvijek nešto se sprema, nema ništa od toga. Samo najavljaju, samo da se najavi nešto. Sofija je uvozi i brate, ne ulazim za sada, možda posle. Ništa ne vidiš u sve pes. Prelepe ste, hvala. Ajmo tamo da pređemo onda gde je motor. Ajmo pređemo i uzmemo još piće, sok od jabuke. Pijane su noći. Kako lepo to sunce sija. Malo odebljava, izvinjavam se ljudima. Komu se ne sviđa, soriškam. Pijane su noći. A kako? Tu bi je bilo na podu. Znaš što tebi jedna ispala? Ljudi, sad hoću da radim u šanku, jer nisam. Spremim za vas koktele. Evo, naručite meni koktel, sad ću ja vama da spremim koktele. Kako je tu lepo svetlo? Nego ne možemo tu. Pazi be. Nisam ja baš stabilna na nogama da me guraš. Ja dobro da nisam još za sada tu se prevrnula negde. Ajde, probamo ovde. Šta znam, ovu flašicu da podesam. Gdje si fi kako život ide? Pa evo večeras imam narod pita. Mislim da je u Šimanovcima. Nažalost je daleko. Ako želite da mi šaljete poklone, nemojte. Ne treba, šaljem se, volim poklone. Ali stvarno ne treba. Naprimjer, cveća, volim, dobro volim. Dobro, ako želite, onda šaljite. Ako ne želite, ne šaljite. Umazan mi je kupač, izvinjavam se. Neprilično je, nepristojno. Kako je svetlo ovdje? Govnjavo. A tamo gdje ti dobro. Ajmo, malo tu da prevrnemo. Čekaj, odlično je svetlo. Uđeo, čekaj još malo. Sofiji izgledamo kao da nas je Tito na tombolu vadio. Isto. Ne znam šta priča, devika, kakav vadio Tito? To je srpska uzrečica, učit ću te. Učit ćeš me? Učit ću te! Ja ću te... To ću da obučeš večeras. Opcionalno je, još smišljamo. Još smišljamo, ima 3 opcije. Koje 3 opcije sam ti dala, stani? Crveno, zeleno i plavo. Ja mislim možda plavo. Da, ona plava ti je san. Ja nisam ništa potrebna, ljudi, ja sam bela ko sir. Da čekaj da igramo. Uzmite cigare, ljudi, kakve cigare? Kakve cigare? Nije cigare. Zašto dio? Zašto bi to radili uopšte? Ne sviđa mi se ovo, devojka. Šta da vam kažem? Koja je? Koja ima nas dve. Veži koje su visoko. Bela ko sir, ali umišljena. Ko? Nas. Šta znači nas? Kao, ne znam. Pa bela sam zato što ja ne smijem da potrenim kad se meni ćepne jer sam manekenka. Tako da mi je to uopće posla, a umišljena pa može. Ja Sofija raskinula, šta znači raskinula? Kao, jel više nisi u vezi sa Lukom? Šta? Ljudi, šta je sa vama? Pitate da li si? Prvo nisam najavila da sam u vezi, dobro, to ste me već raskrinkali. To ste me već raskrinkali. Ali, šta bi raskidala, šta je sa vama? Ko je bolje od vas? Dvoje bolje u krevetu. Tvoje... Ne, Sofija, budi mirna Sofija. Da je, bate, ljudi. Eno kukat. Ti ćeš takve izjave, že ti sa takvim izjavama u eliti hoćeš da dobiješ svakakve pitanja posle gledalce. Kaže, a zašto si rekao da Mateja tu u krevetu? Nešto se zato što mi se mogla. Dešava. Pa nisi ti sigurno našalila, znaš. Ima tu nešto, postoje svaka šala ovako. Koja je modeling agencija? Prvo sam bila u Snobu, a sad sam u Novo lice. Koliko imaš dugu kosu? Tebi daju pare za modelinju agenciju? Hoću u Indiju da idem? Da, hoću. Ja možda idem u Indiju za modeling. Razumeš? Manje ima opcije ili idem u elitu ili idem u Indiju za modeling. Brate, kad izađemo iz elite možemo za Indiju. Dugo.
Šta ćemo mi iza? Posle šta ćemo, imat ćemo... Brate, ne pretvara se djevojka iz Ukrajine. Kaj, brate? Što se pretvaraš? Što se pretvaraš, majmune? Vidite nasilnica. I još me proziva. Jel se rekao smo uvo sinoć? Sam joj jednom rekla cigan... Oj, to ono me... Brate, imaš lep glasa i zapeve. Mislim da tebi kaže, iskreno. Zapeve, da, odmah i... Jel ima dečka Radmila? Ave Marija! Ja dečka nemam za sad, ali je jedan u opticaju. A ne tebi u roze. A, pa ja sam pevačica. Pa nije tamo u opticaju, nije došao, mi smo ga zvali na bazu, nije htio da dođe, šta mu radimo. Nije vidio poruku. Nije vidio poruku, nije da nije htio da dođe. Hvala za ruže. Wow, kakvi ružici, wow. Pa se s kim smo uvo sinoć. Jedna djevojka u žutoj haljini, pa nije se smuvala, nego... Ne znam kako se nazovemo. Ne znam kako se nazovemo, nabijala se na Filipa. Nešto, lepo ima, bilo. Da, bilo im je lepo, bilo je lepo. Ulaziš u elitu, pitate nju, je ona ulazi. Ja da, ona neće da vam kažemo. Eka puno priča. Pa to sam ja mutala, ne ona puno priča. Nije. Da, u stvari jeste. Ja muvala neka Mateju. Pa ne znam. Nećemo da vam kažem. Ne znam ko je muvala Mateju, nisam primetila, možda jesu kad sam se okrenula drugu stranu. Sigurno da jesu nekom muvala Mateju, kako da ne. Pričala je ona neka crna s njim. Nisam vidjela, sigurno. Jeste majke. Što ne bi muvala. Outfit check, outfit mi u kupaći. Od ljubavi gore. Nisu smele od tebe, pa šta će, brate, stoji na drugu stranu, živim svoj klubski život. Hvala za sve u mom fan klubu. Šta više vas u mom fan klubu? Tabor. Samo vi muvajte, mi nikog nismo muvali, mi smo bili dobre, fine devojčice, poštene. A mi smo sedele i krstile se. A ljudi kunemo se, bile cena ovakva. Znači mi sedimo, ja i Sofija ovako. Pa par puta da bi bilo tako. Pitao gdje si te uzela ona kupača? Nije primila baka, možda bi trebalo da je pozovemo da imamo saučešće. Da, saučešće njenoj bakici, ali molim vas bolje da... Nije njoj bakici nego njoj budalo. A ja ne znam što znači